još jednom upozoravamo sve gledalce da je gledanje bikijade na vlastitu odgovornost. Znači, snalazite se sami, bilite to dalje kad ne imaju. Pišite, noge posreće vas, guzice. Moje bučani malo rakije. Ovo je čan. Najveća firma. Onak tjednije, Boga mi je ovo njegov danas. Tako je ovo i bilo. Ako bude raspoložen sam. Ako ne jeće, ne ja šanci. Ti sam došao? A, mami danas radi djevad u ključu. Radiš ti? Samo ovo, jel? A kako? Ko ti ovo je? Ja radim. Ne malo kruva išta od ovo? Ma, za dnevce prije. Ovo djado sad prije utakmice, znaš, ako su svi zagnjavali, ona... Šta radiš? Nije zaštira rad. Služit ćete djerac i uštini. Telemap, to je... Ama HRBH, Crna Gora, Srbija i to. To radiš od kuće, jel? U filtru. Na auto na filtru. Ti nodaš po koridan, jel? A ovako odmarim ovo. Da se i ovaj upitan na dikoja para. He? Da se i na ovom upitnikoja para. Ma ima za... za koridije. Ma pokriješ troška i gotovo, ha? Maš na ovu. Opet se skupio. Ovdje budeš. A ja, voda, voda. Neka popušiš, neka dobiješ. Kara se ne čuje. Znači, počeo se rad, to pokazi. To tu ima. Se sad za Bajer rad? Sve. Ful. Pjesma. Najem. Da, znači ti dobar i... A dobro, ako si inženjer, znaš, vada, kompjuter... Samo eto, ako se sa ovim baviš, moraš raditi 8 sati svaki dan, da bi onaj... da bi ostalo jebi. A ovo je sve honorar. Ajde, pijaj, hvala. Kladio bi se na tebi. Onako će on će drehti. Ja leti. Ja, pot. Ko spati? Ja. A? To te već pozivaju. Ma
Ma nije to sad tako šiša, nisam posađivo. A nisam, ja rekao. Pobjednik ide na Milicu. A, te! Imam, sreće imam auto. A dok završam. Ma ovo je super, kako je bilo kod Tuvića, ovo, dole putem. Tri puta smo mi išli kući, prespavati se, samo blizu, nema pijeklo mi da. Prespavati se, vrati se, ponovo mogli, ponovo vamo. Jutro ona kišu, da. Kuri, šta mi govor, šta mi hoćeš reći, gore, nisam skonta, a bit poruke. Da vidim, tada ja vidiš kako ga ne. Ne smije ovdje, nije. Samo pirga mi čudan, brad. Ili... Ja on obično ide... Reći sad. Jedna na manjači nije gleda vorba. Mi je ovdje sve na parke. Ali molim jedan veliki aplauz za ljude što su dovezli svoje volove ovdje. Ne smije balonđura, to znam. Ajmo jedan pljesak ljudi za vlasnike Bikova, molim vam. Ali dobro su oba, Boga. Kakav je ovo? Gdje si mlačak? Gdje si kralj? Ovo je teži od pirgi. Nije baš odbolje. Amo! Nije on tu, ali ne znam ništa. Fak se iti nju! Ate! Da vidiš, a? Trebam da mi je kartis. Damo, miruj! Ti ne goni, jel ja? Ti ljudi mora angoli, znaš što? Vamo, miruj bo! Veliš. A, pa ne, da sam treka, neće mi jedan. Ovi još govi po očima udara. Damo, miruj! Miruj! Koje god sad provodi, ispaš se tu poslet. Miruj, djavate, man. Neće ovo vidi da neće. Damo! Odmah se odvolati! Damo odmah se odvolati! Pusti ga Černi, nek se malo smije. Černi, pusti ga. No, neće. Pusti ga, nek se smije. Nemaj rad. Nemaj rad. Nemaj rad. Nemaj rad.
Sada ako budu, to je to. Maksa molati! Maksa ostalo bilo! Evo i, ajde. Ajde, ova treba gore natrag. Ajde. Maksa! Ma ne, se džura nje. A? Maksa! Puska im gori, Kurcana, di da i rodi, a kad vidiš, sve kad završi borba. Može. U tebe taj aparat, pa je objavi tamo. Is? Sad ti ja, pa eno vidiš di da naslonjen tamo uz onu kapa je naoča, ali ruku drži na bradi, vidiš. Aha. Čani i brani, ovaj vam nije šarmen. Čestitamo Čani i brani na pobjedi protiv Zeće. Neko je na kući. Dalje jedi pauza. Pa vidimo se nakon kratke pauze. Dalje borbe u srednjoj i teškoj kategoriji. Evo, Birgi puno znači. Znači, Bogan, znači. I kao teško i četiri u sredoj kategoriji. Nek stoji. Eno gore, ti da. Hajde, dođi.